Može ovako. Dobro jutro, dobar dan, srećan Božić, dragi ljudi. Pre svega želim vam sreću, mir i zdravlje. U posljednjih par godina, kada god nekome nešto čestitam, rođendan, slavu, Božić, Novu godinu, Uskrs, to su mi najvažnije želje, ali to nekako stvarno iz srca poželim i mislim da su nekako mir, sreće i zdravlje, što smo stari, tačnije, to više shvatamo da je to nešto što je najvažnije u životu. U prvom videu ove godine, imam povratničkom videu, smo pričali o tome da izaberete, znači ja sam vas pitala da izaberete jednu reč koja će obeležiti vašu 2022. godinu i pročitala sam neke reči i super su mi i sve sam ono, ja ovo je super, ja ovo ću sljedeću godinu, ja ovo mi je odlično. Meni moja reč za 2022. jeste mir, zato što meni iz mira proizilazi sve ostalo, a i sve nekako što da bi se sve poklopilo nekako ili šta god da se dešava, na kraju vodi do tog nekog mira. Tako da mi je mir suma svega. Dobro, malo ću vam ispričati o našem putovanju, kad smo stigli, šta smo radili, gde smo, kako smo i šta smo. Pre svega, dobrodošli u botaničku baštu moje majke. Ne možete da vidite šta sve imam ovde. Moja mama obožava cveće i ja to volim kod nje. Ja volim cveće, ali nekako, da li nemam dovoljno prostora, da li mi nekad to ne uspe, ne znam zašto. Zato mi je san da jednom kada budemo imali našu kuću, da imam dvorište ogromno i da imam jednu sobu gde će ono biti sve u cveću i slično. To sam nekako pokupila od moje mame. Ovako, pijem jutarnju kafu i sve mi je zanimljivo kad sam kod mame. Mi smo sad kod moje mame, ovde spavamo i bit ćemo ovde zato što nam je praktičnije, jer smo direktno u gradu upravo, a drugo, kod Marije u kući nemamo vodu preko zime, tačno nije preko zime, imamo zimi vodu, ali ne znam šta je sad problem, samo znam da trenutno nema vode, tako da nam je mnogo lakše da smo ovde. I tako me ovo sad podsjeća na onaj studentski period kad sam dolazila za Božić, za Uskrs kući, pa smo tako provodile praznike zajedno. Hvala mi samo moja sestra, ali dobro, vidjet ćemo se brzo. Mi smo krenuli, zagledala sam se zato što prelepo pada snijeg, prelepo, toliko su velike pahuljice, mislim da će se za par sati onako lepo uhvatiti, prelepo je. Mi smo pošli iz Beča 6. oko 11, znači ja sam u 11 bila po Mare, on je do 11 radio uveče, i stigli smo 7. juče oko 8. Super smo putovali, nije u putu uopšte bila nikakva gužva, na granicama nikakva gužva. Međutim, ono što me plaši jeste povratak na granici, na graničnom prelazu Horgoš. Ja mislim da su čekanja po 5 plus sati. Toliko je ogromna gužva, ljudi su nestrpljivi i nervozni. Primetila sam to zato što da smo mi čekali da uđemo u državu, toliko su oni svirali, toliko su bili onako baš... Osetila se ta energija, duši i razumem ih. Mi krećemo u utorak 11. pa verujem da tada i neće biti tako velika gužva, da uglavnom ljudi dođu za Božić pa pođu posle dan, dva, ili se makar tome nadam. Juče mi je bilo baš nešto šućmarasto, verovatno zato što sam dan pre toga spavala do kasno, pa sam se popodne terla da spavam, pa sam u putu bila budna, uopšte nisam mogla da spavam. Kad smo stigli, spala sam neki sad vremen, sve nešto je bilo onako haotično, mada je bilo prelepo je Božić, pa smo se ono i ručali i baš smo nekako uživali. Ali tek sam se jutro spavala, do duše imam malo onako glavobolju. To je ono kada dan, dva ne spavate, dobro pa mešate, ne znate da li ste budni, da li spavate, šta ste i kako ste. Sada ćemo, čeka Marija da se vrati i idemo do grada, hoćemo da idemo negde da jedemo, ako nešto radi, ako ne kupit ćemo pa ćemo spremiti kod kuće, nije to neki problem, da jedemo, idem da kupim cveće, zato što večeras idemo na 30. rođendan moje drugarice Marije, znači ovo je sada godina gde moje godište, moja generacija puni 30 godina, tako da će svi rođendani sada ove godine biti onako spektakularni. I posle toga, u suštini to je to za danas, takav nam je neki plan, ne znam ošto je kako ću i koliko ću ovih dana snimati, ali trudit ću sve to tako, kada imam nešto sad da kažem ili nešto zanimljivo da snim. Žao mi je što nisam ponela tripod, ne znam kako sam zaboravila, onda mi je nije čudno nego nezgodno kad nosim kameru, niti je stabilno, niti je dobar, nekako nije dobar
ne izgledaju lepo kadrovi kada nemam taj, kada držim kameru u ruci, tako da vidjet ću šta ću da radim. Još sam nešto htjela da vam kažem. Jo, ako mi nešto boli. Još sam nešto htjela da kažem. Ne znam. Ne znam što sam htjela da kažem. Htjela sam da kažem da mi je izašla juče, ovo nije bubuljica, ovo je toliko tvrdo. Još sam ja pokušala to da nekako saniram, što je bolje moguće, ne znam kako se vidi. Ne vidi se toliko strašno. Ali sam nekako samo sebi pohvalila kako već godinu dana nemam nikakav problem i eto. Ali dobro, to je od umora, od gumenih bombona u 2 sata noću i kinder jaje i svega ostalog, tako da će se to sanirati. Eto. Eto, pričam ja 5 minuta. Nešto sam htjela još da vam kažem i sad sam smetnula s uma. Ne mogu da se setim. A sjetit ću se, usput. Ovo brzinski da popijem kafu, otprilike mislim da imam nekih još 2-3 minuta i da krenem. To je to. Čujemo se kasnije. Brzinski da se javimo iz auta. Ćao, Maki. Veli smo po cveće i ispalo je mnogo bolje. Inače, rekla sam da je danas 8. januar i da su tek počeli da nabavljaju za ovu nedjelju i narednu nedjelju cveće, posle nove godine je sve rasprodato, bar u Negotinu, i našli smo jedva cvećaru i ono, nije ni ta žena koja tamo radi nije bila sigurna kako će ispasti, u stvari je stvarno ispalo prelepo, prelepo. Evo ga, hvala ti, Maki. Rio je u pozadini spava, on ne može više koliko mu se spava, a svratili smo sada do jednog mesta u Negotinu koje je topla preporuka do duše. Sad nije baš najlepši pogled i nećete vidjeti lepo, ali na proleći ili na leto ćemo snimiti ponovo. U pitanju je vinarija. Snimit ćemo sad, a sada pođem. Javljam se ponovo iz Botaničke bašte, samo što sam sada sređenija. Spremili smo se za rođendan. Uvijek, posljednje 2 godine, 3, kao i kod većine ti rođendani proslave, su svedeni na minimum minimuma i idemo samo negdje da kažem da se osjećamo sigurno, da znamo da su ljudi sigurni, što je žalosno. Ali evo sad danas, posle ne znam koliko, sredili smo se. Krećemo na rođendan. Vlog koji je trebalo da bude iz Srbije će se produžiti na... Samo je prošao bukvalno pored Srbije i kroz Srbiju. Kao što vidite, vratili smo se. Nisam puno kadrova snimala iz Srbije, objasnit ću vam i zbog čega. Ja uvek tako krenem motivisana i puna volje, želje i elana. Međutim, realnost je malo drugačija. Mi smo sada bili na 3 dana u Srbiji i to je stvarno prekratko. U smislu postavljanja mojih prioriteta. Meni je prioritet u tom trenutku, kada posebno kada sam tako kratko, jeste da provedem vreme kvalitetno sa ljudima do kojih mi je stalo. A to znači da budem po čitav dan sa njima, da pričam, da jedemo, da se zezamo, da se smijemo. I u tim trenucima ili zaboravim da uzmem kameru, ili kada bih je snimila, ne znam šta bih vam snimila. Ono, mogu samo da se snimim, da kažem, hej, ćao, evo, sad sam se našla s mojom drugaricom, evo, sad sedim sa mamom, pijem kafu, a nije to neki, nije baš nešto ni za vlog čak da vam to snimim. Zato je to tako ostalo. Nisam vam ništa snimala, mislim, neki kadrovi jesam. S druge strane, vreme je bilo katastrofa. Padala je kiša svakoga dana, bilo je prehladno, nigde nismo ništi. Što zbog vremena, ajde manje više, nego zbog ove situacije. Sa COVID-om i slično i nezgodno je i nije meni, ono što nije ni zbog mene, nisam žela, ne di Bože, slučajno da nešto prenesem mojoj mami i slično. Tako da smo tu bili u krugu porodice, bili smo na večeri u jednoj vinariji kod nas, znači jednoj jedinoj koja je trenutno kod nas, koja se zove Matalji. To je prelepa vinarija, predivna je usluga, sve tome slično, tako da ima preporuku ako budete bili nekad u blizini ili želite da posjetite. Tu sam i snimala par kadrova. Ostalo vreme smo provodili sa prijateljima koje viđamo ono, 1-2 puta godišnje i sa porodicom. Što se tiče povratka, to je bilo, moglo bih da vam ispričam, interesantno. Ja sam inače vozila juče onako veći deo
nije baš veći deo puta, ali onaj deo puta kada nisam spavala, ja sam vozila, tako da nisam imala šta da vam snim, pa sada da vam kažem. Juče mi smo pošli iz Srbije, iz Negotina 11. januara, negde oko 12:30. I stigli smo ovde oko 11:10. Tako da, rekla bih da smo dobro putovali, s tim što smo imali jednu pauzu sat i po vremena u Beogradu, ono da jedemo, pošto smo bili baš gladni. I bojali smo se da ćemo dugo čekati na granici, pa kao bolje da jedemo onako dobro. Što se tiče granice, mi smo stigli do Horgoša i vratili smo se, zato što smo sa naše granice već videli koja gužva, znači od naše granice se čeka za mađarsku granicu ulazak, tako da je otprilike 3-4 sata prosek čekanja trenutno. Tačnije juče je bio, ne znam kako je već dana situacija, ali čisto da vam kažem, okrenuli smo se i otišli smo na granični prelaz Bački Vinogradi. 15 minuta mislim da nam je kolima trebalo i tu smo jedini bili, u stvari tamo kad smo mi stigli, auto koji je bio ispred nas je prošao, tako da smo, da kažemo, jedini bili, prošli smo granicu za 3 minuta, niko nas ništa nije pitao, niko nam ništa nije tražio, stvarno je sve super prošlo. Što se tiče ulaska u Austriju, imamo kod Nikolsdorfa imate dve, da tako kažem, dva ulaza. Imate ovaj ulaz gde regularan, tačnije da kažem poznati, gde svi ulaze i autobus i generalno da uvek putujemo, ko putuje često za Beč ili bio zna. A postoji ulaz koji je pored toga, tako da ukoliko idete kolima možete da iskoristite, to je kao stara granica, da tako kažem. Međutim, koliko mi je Mario rekao, tu mogu da uđu samo ljudi koji imaju, koji su iz Austrije ili Nemačke. Znači, ono, ukoliko vam je mislim da je to ima veze, ono, vidim vam tablice, a možda i generalno, no, mislim, logično, ako živite u Austriji, morate da zaboravite. Tu nikoga nije bilo, prvi smo bili. Sam ulazak u Austriju je takav da je potrebno ili da ste preležali COVID, ili da imate dve vakcine i PCR test, ili da imate tri vakcine. Ukoliko nemate te tri ponuđene stavke, onda dobijete karantin od 10 dana, kao što sam ja dobila, s tim što posle petog dana možete da se testirate i oslobođeni ste karantina. Ja sam uradila tu registraciju online, bukvalno u putu, da kad sam stigla samo sam je pokazala, on mi je proverio podatke i to je to. Znači nije ni upoređivo sa nekim mojim dokumentom, nego ovako pogledao. I to je to. Brzo smo stvarno prošli, sve je bilo super. Samo nam je put između Beograda, tačnije od Beograda do Subotice, zašto se tako odužilo, zato što smo tu, tačnije ja sam vozila između 60 i 70, toliko je padao sneg, toliko je bilo klizavo. Nažalost, pored puta kako vozim, samo vidiš onako da je došlo do nekog manjeg, hvala Bogu, sudara. Tako da je tu potrebno bilo da se vozi pažljivo i to nam je oduzelo na 2-3 sata. Ali, da, dobro, nije, pa da, 2 sata sigurno. Ali, generalno smo dobro putovali. Nastavit ću ovaj vlog još par dana, ukoliko imam nešto, ja sam sad u karantinu, radim od kuće, pa ću vam snimati tako nešto. Pokazat ću vam kasnije, morala sam da kupim, rekla sam da neću da svraćam do Vulkana i da kupim nikakve knjige dok ne pročitam ovo, ali samo sam jednu morala. I ovo ću onda vam pokažem, ovo sam kupila u Negotinu marketu. Čokolandirana šljiva. Ovo ste možda vidjeli u Lidlu, ja ovde nisam, ja mislim da to ovde čak i nema. Šljiva u čokoladi, mislim, možete to kupiti na komad, mislim, u celofanu su ljubičastom. I ja sam to vidjela na Instagramu, da se kod nas to kupuje, to nisam vidjela ovde i sad kad sam bila, jer ja uvek pre, mislim, uvek pre nešto krenemo, sratimo ono, da kupimo sve naše proizvode koje ovde nemamo i kojih smo željni. Naša sam ovo i posno. Ja ne znam da li ovo bilo 150 dinara, možda i više, možda i manje. Do 200 dinara, ja mislim, nisam sigurna. Već smo pojeli jedno 5-6. Uopšte nisu toliko slatke, zbog šljive i sama čokolada posna je nije onako preslatka. I baš mi prije, mnogo mi se sviđa. Hoću da kupim i te iz Lidla, da ima koji imaju ovde da probam. Ako ne, ako nađete ovakve ove, ne znam, možete vidjeti da li je dobro fokusirano. Nadam se da jeste. Ili bilo koje tako te slične su mi baš zanimljive. U preporuka. Odak sada da radim, pa se čujemo malo kasnije. Ovde je ledeno, jutro se bilo -3, ja mislim. I kad sam krenula sa Rijom u šetnju, nešto ne znam gde mi je, pravo sam jaknu, pa ne znam gde sam stavila onu kapuljaču. Smrzla sam se i još ne mogu da dođem k sebi, toliko mi je hladno. Tako da ćemo verovatno
prema svemu sudećem vreme provesti u četiri zida, manje više. Mada se ja radujem, ja sam ja kućni moljac. Treba da sklonim ovu dekoraciju, zimsku vreme, teško mi je vreme. I to je to. Već pričam sam previše. Čujemo se kasnije. E, sada ću da vam pokažem šta sam to spremila. Spremila sam hlebić koji je doduše još uvek kora, još uvek tvrda. Pa sam ga zato ovako umotala da se još malo opusti. Bukvalno se sprema za 5 minuta. Ja uvek kada nešto spremam gledam da to bude brzo i jednostavno. Ako bude i ukusno, super. Ako bude ukusno, stavit ću vam link YouTube videa koji sam pratila. Nego sam sigurna da mi nikada lepše nije ispao hleb. A najjednostavnije moguće, vi ne znate koliko je ovo mekano, mislim možda sad ne čini na snimku, ali ovo je toliko mekano. Znači ja sam se oduševila, bukvalno smo pola hleba pojeli. Ovo ostavljamo za sutra i od sada ću bukvalno samo da spremam hleb. Ovako ću da ga pokrijem i stavit ću vam link za taj video koji sam ja pratila, ali ultra jednostavno. Ok, izgleda da ću u ovom vlogu najviše kuvati. A tako se nekako zadesilo. Ovo mi je glinina posuda sa Zlatibora. Mi smo bili ovo leto na Zlatiboru, međutim nisam je ja kupila, ne znam zašto. Kao ajde da kupim, da stanemo negde pored. Nisam, pa mi je tetka posle par nedelja donela kada je ona bila. Ovo je fenomenalna stvar. Spremala sam u njoj gulaš, kupus, paprike, ja ne znam što se nisam spremala. Mnogo je ukusnija hrana, da ne pričamo koliko je zdravo, ili ovo prirodna glina, ručno rađeno je sve. A danas tu imamo prebranac. Realno ispao mnogo bolje nego što sam joj očekivala. Malo sam se zabrinula kako će mi ispasti. Mislim da prvi ili drugi put spremam prebranac. Prvi put nije bio toliko uspešno kao sada. Ovo je top ispalo. Tako da ćemo sada da samo prekrijemo. Hleb imam onaj od juče koji sam spremila. Čekam majke da ručam. Nešto sam danas, tačnije ovih dana u domaćicom fazonu. Ok, danas, kao što možete vidjeti, isključivo snimam hranu. Još jedna preporuka jeste ova Jafina napolitanka tiramisu, koja miriše predivno i toliko je ukusna. Gotovo sve mi se od Jafe sviđa, ali najčešće kupujem tiramisu, kokos i ono sa šlagom. I ne znam da će to moći da se fokusira. Vidite koliko je ukusno. Tako da je to preporuka. Znam da bi jerio. Amema. Zdravo ljudi, dobrodošli u finalni deo ovog vloga. Mislim da je vreme da odjavim ovaj vlog koji snijam otprilike, mislim, pet dana. Razmišljala sam malo pre dok sam šetila Rija kakav je ovaj vlog i ne znam šta bih rekla. Imala sam neke druge planove, ali s druge strane ispalo dobro. Snimala sam bukvalno zanimljive delove mojih dana u posljednjih nedelju dana. Videli ste me u raznim izdanjima i sa masnom kosom i evo sada sa opranom, sveže opranom i svakako, tako da mislim da je to i poenta vlogova. Kada budem imala naravno nešto zanimljivije da vam snimim, ja ću da vam snimim. Danas je 14. januar, tako da srećna svima pravoslavna nova godina. I ono što ćemo sljedeće uraditi, tačno i sljedeći video koji možete da očekujete, pošto nekako uvek u januaru, ja sam tip koji voli simbolično nešto da sad počinje, 1. januar, ponedeljak i slično. E sada, neke stvari jesam započela od 1. januara, a neke sam nekako tako pomerala da sam ih započela, da kažemo, danas. Tačnije nekako zvanično je od danas. Prve dve nedelje su uvek u januaru, onako, dok prođe Božić, znači prvo doček nove godine, pa Božić, pa sve tu Božić koji traje, znači traje 3 dana, pa onda tu malo dođemo k sebi, pa evo sada doček srpske nove godine. Tako da, samo nešto, izvinite, imamo jednog gosta. Gosta mog malog. Da. Sad je vreme Riju za spavanje, tamo da, oprostite. Tako da, dok
E, možemo da snijemo vlog, video? E, možemo, molim te, samo da odjavim video ako nije problem. Hvala. Ništa. Dobro, pa to je čaj od nane, nisam sigurna da bi ti to pio. Čaj od nane je to. E, ljudi, stigli smo do kraja ovog vloga, mislim da je vreme da ga završimo. Zajedno sa Riom, zajedno sa Njuskom, zajedno sa Njuskom. Mojo. Ovaj vlog se odužio. Dobro, do duše nemam puno kadrova, mislim, nisam sigurna nikoliko će video da traje, još nisam krenula da ga editujem, ali nisam puno snimala, nego se nekako, evo, skoro na nedlju dana odužio. I nešto mi je sad, danas tačnije, dok sam šetala sa Rijom, pala ideja na pamet da bih mogla da snimam te nedeljne vlogove. Ali ne znam da li ću svake nedelje, vidjet ću, moram danas da sedem da razmislim. Jer ja volim vlogove da snimam, ali je problem što sada sa ovim lockdownom, tačnije karantinom i sa lockdownom za nas nevakcinisane ovde u Austriji i sa tim da radim od kuće, ja nemam šta da vam snimam. Evo, snimala sam, videli ste u ovih par dana to što sam kuvala, tu sam po kući nešto sređivala, znači nemam nešto, neke aktivnosti, ne znam ni ja kakve. I uglavnom man se svaki dan svodi na isto, vikendom ajde malo nešto drugačije radimo, ali razmislit ću o tome. Mislim da ću da snimam, ne mislim, nego sigurno sam, samo ne znam kada, u kom, koliko često, ali vidjet ćete sve to. Hvala vam što ste odgledali naš video. Kaže Rio hvala. Aha, Rio se zahvalio. Danas je 14. januar, tako da srećam svima pravoslavna Nova godina. Ideja mi je da vam sljedeći video bude vezan za ciljeve i rezolucije koje sam ja sebi zapisala i zacrtala za 2022. godinu. Kažem 14. januar zato što sam htjela da se nadovežem da neke stvari, i evo recimo, ja sam tip koji se veže za simboliku. 1. januar, ponedeljak i slično, i tada neke stvari započinjem. I onda frustrira me to kada recimo saznam, ja sad je 14. januara, još ništa nisam, ne znam, započela ili nisam tu naviku uvela, jer kao naš uvek moram da čekam do prvog. Međutim, s jedne strane, mislim da je i 14. januar idealno vreme da krenemo. Generalno, idealno je vreme svaki trenutak koji mi izaberemo, da se razumemo, ali ajde za ljude koji se vode tom simbolikom. 14. januar završili smo ono, prošli su sve moguće praznici, doček nove godine, Božić, proslava srpske, ovaj, pravoslavne nove godine, tako da, ali to je čaj. Tako da sada možemo da onako kažemo, u redu, sve je prošlo, krećemo danas da treniram, da se hranim zdravo, da radim na svojim ciljevima, planujem i slično. Tako da mislim da ću jedan video da s njim vezano za to, jer ja volim tu tematiku da gledam, možda će vam biti inspirativno i korisno. To je to. Hvala vam što ste gledali ovaj vlog, nadam se da vam se svidio, pišite mi komentare, ljubim vas i vidimo se uskoro. Ćao!